Da li ste spremni za noćni lov na vukodlake? Ako vi niste, ja jesam. Veliki pozdrav, bratići moji, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas se nalazimo na Timbergold Trailsu i hvala Avalanche Studiju što su mi poslali opremu za lov na vukodlake. Znači imamo crossbow, pištolj, imamo i ovaj Wolfsbane, isto 308 pištolj. Tako da, ovo je nešto bez čega ne bi mogli da idemo u lov na vukodlake, tako da hvala im što su nam to poslali. Tako su nam poslali i ovaj šešir i masku, ovaj, i naravno metkove. Tako da, veoma im zahvaljujem na tome. Uglavnom, danas ćemo da idemo u lov na vukodlake i nalazimo se ovdje na ovom donjem outpostu. Ja ću ovako pokušati da odem ovdje i do ovdje, otprilike ovako negdje. Znači, idemo sve putem. Zašto ćemo ići putem? Zato što ovaj je lakše da ih spotamo kad ih vidimo ovako putem, jer oni su prebrzi. I onda, ako idemo kroz šumu, onda ćemo imati veliki problema. Tako da, da ne bi imali problema, mislim, imat ćemo problema sigurno. Mislim, imat ćemo problema sigurno, ali ovaj, bolje da idemo mi putem, zato što bolje se vidi, jednostavno. Šta je sigurno, sigurno je. Tako da, ništa, braću moja, pripremite se, uzmite kokice, lajkujte video i idemo u lov na vukodlake. Dances with werewolves. Objective: identify a call from a werewolf completed. Ok, odlično. Čak mi se glas promenio u skladu sa environmentom. Ništa, idemo polako. A brate moj, ništa se živo ne vidi. Ništa se živo ne vidi. Za početak sam uzeo ovaj pištolj, nešto mi djeluje sigurnije, ali opet nikad se ne zna. Sam opustio slušalice do kraja, jesam. Ovo možda bude veoma bolno, tako da moramo da budemo pažljivi u svakom trenutku. Idem me nervira što kad kliknem desni klik, malo se spori, onako zoomira. Au, brate moj. Ali dobro, svejedno imamo 7 made kitova, tako da nadam se da će biti dovoljno makar za ovaj video. Inače, mislio sam da neću skupiti ovaj para da kupim ovaj makar jedan Wolfsbane pištolj. Ali onda su došli Avalanche Studio i kaže, evo ti od nas, snimi. Rekao, važi, why not? Tako da, to je to. Fuck. Evo ga. Evo ga. Pogodio sam ga dva put. To je to. Ajmo da imamo gdje sam ga pogodio. Fling, dobro. Doesn't that face make your skin crawl? Ok. Preživjeli smo prvog, braću moja. Pogodili smo ga. Znači, kad nas vidi, on onako jako zaurliče, tako da to je dobar znak. Au, brate moj. Baš su brzi, prebrzi su, znači nisam ovo očekivao. Tako da morat ćemo da pazimo. Evo ga. Evo ga, evo ga. Jesam ga zbeknuo, bret. Gledaj ga, gledaj ga, gledaj ga. Headshot, brate. Au.
Skull, Brain, Shoulder, Blade. Ouu, ja sam ga... 380 skor! Ne seri, brate. To je to. Ovo će da bude sad brutalno. To je to, braću moje. 96 GMS sam dobio. Neverovatno. Neverovatno, znači ubili smo prvog. Tako da, ovo je dobar znak. Inače, ovo nije prvi kojeg smo pucali. Znači, ovo je drugi. Ovaj prvi nam je otišao negde ovamo. Sad, da li da idemo da ga pokupimo? To ne znam, sad ćemo da ima. Uzet ćemo pištolj za svaki slučaj. Ali bukvalno se ništa ne vidi. Jedna dobra stvar je što... Samo da vidim kuda, evo ga vam. Što se oni čuju pre nego što krenu na vas. To je dobro. Nešto sam čuo ovde desno. Evo ga. Pakšu, brad. U zadnjicu sam ga roknuo, bukvalno. Evo vidimo gde je prvi betak bio. Da će uopšte da mi pokaže, mislim da neće. Fling, dobro. Au, brate moj. Uf, ovo je bilo zastrašujuće, stvarno. Poleteo se nijotkuda, brad. Evo ga. Female, 140 kila. Mislim da ovaj slab... 310, dobro, znači još jedna misija obavljena, 60 CSS, brutalno. Okej. Trebalo bi da bude još jedna misija obavljena. Znači, da bismo ubijali vukodlake, treba nam ovaj silver bullets. Znači, silver crossbows i silver bullets. Šta je ovo? Roaming. Au, znači tu je negdje blizu. Moramo sada da se pazimo. Evo ga. Oh, fuck. Evo ga. Još jedan. Još jedan, what the fuck? Šta se dešava, jebote? Kao da je ubagovao. Šta se dešava, jebote? Pogodio sam ga. To je to.
Kao da je bio bugovao negde, čoveče. Female. Odlično, school brain. To je to. Au, brate moj. Pogodio sam ovog retarda. Samo da imamo gde sam ga pogodio. Roaming. Otišao je vamo negde. Rizično mi je tamo. U stvari, šta me briga, idemo. Evo ga. Evo ga još jedan. Idemo. Evo ga. To je to. Pogođenje. Pogođenje, još jedan. Au, brate, ali ovog smo zveknuli opasno. Ajmo pištolj mi da uzmemo. Evo ga. Au, brate, what the fuck. Zaleteo se. Pogodio sam ga dobro, ovo bi trebao da bude dobar hitac. Ovo bi trebao da bude dobar hitac. Ovo bi trebao da bude odličan hitac, sad ćemo da vidimo. Roaming. Ajde da pokušamo da ga nađemo. Uzet ćemo pištolj. Au, ne u najgušću šumu, molim te. Fuck, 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 fuck. Najbo sam. Ne! Ne! Au, brat. Joj, jebo sam ti mater sad. Op, evo još nešto. Još jedna lobanja, ali ljubičast ovog puta. Još te me uplaši ovaj muldir, čoveč. Purple school, odlično. Ne znam, ziš koliko imamo njih da nađemo. Mislim da smo skoro sve našli. Purple school, možda imamo još jednu. Evo ga. Evo ga. Au, brate moj, sad sam najebo. I možda i on. Pogodio sam ga. U posljednjem trenutku. U posljednjem trenutku. To je to. Idemo da ga nađemo. Ovo mi se ne sviđa. Au, i ovo mi se ne sviđa. Evo ga. To je on, to je on. Joj, pa da li je moguće? Evo ga i drugi. Kakav headshot, brate moj, kakav headshot. Ali ovo je drugi, ovo je nije isti. Albino, ne seri. Ne seri. Headshot, brate, albina sam headshotao. Jel me sprda neko? Au, brate moj.
Ovo nisam očekivao. Ovo zaista nisam očekivao. Au, brate moj. Ovo nisam očekivao, braću moja. Ali stvarno. Albina da ubijemo. What the fuck? Samo da vidim gde je ovaj... Ovog sam... Evo ga. Ide ka nama 100%. To je ono što smo ga pucali. Evo ga. Mrš! Ma, idi dole, botu, jedan botovski. Koji je ovaj? Common, okej. Au, ovog smo isto zveknuli opasno. Ovog smo zveknuli opasno, braću moja. Tako da, eto, vidite, braću moja. Ubili smo dosta werewolfova, stvarno. Rešili smo ih, duše dva puta su nas nokali. I ovaj bio što smo ga pogodili već jednom. Tako da, moraju da padne. Uglavnom, nadam se da se ovaj video svideo, verovatno ću još snimiti, ne znam ni sam, uglavnom komentarišite, lajkujte, kažite šta mislite o ovom videu i da li vam se svidio ovaj lov, tako da, to je to, ostanite mi dobri, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!